Posljednjih dana suočeni smo sa izuzetno visokim temperaturama. Na snazi je crveni meteoalarm kojim nas iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda svakodnevno upozoravaju na opasno vreme. I pored svih ovih apela, neki roditelji izvode decu napolje i to u najtoplijem delu dana, po jakom suncu i velikoj vrućini. Koliko je to opasno za najmlađe? Kako bebe reaguju na vrućine? U čemu roditelji greše dok šetaju najmlađe u kolicima i koliko je dečiji organizam osjetljiviji od odraslog? O tome razgovaramo sa Jelenom Vasojević iz savjetovališta Halo Beba. Ona je Gošća Uranka i ja joj želim dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. Je li vruće već? Pa nije danas toliko, čini mi se da je danas za trunčicu bolje, da sam ja mnogo rano krenula. Evo i Milica je rekla jutro su prognozi da se nadamo tom osveženju da će biti uskoro. Jelena, vrućina ne prija ni mladima, ni starima, ali ajde da vidimo kako je podnose bebe. Dugo traje. Evo već koliko smo svedoci dve nedelje, možda i više. 15 dana, da. Tako je. Da su jako velike vrućine. I mi odrasli se i ole aklimatizujemo, adaptiramo i nas napolju i unutra i pod klimom, bebama to malo teže ide. E onda roditelji možda malo zaborave da se bebe teško adaptiraju i zaista imamo veliki broj dece koje su dehidrirala sa toplotnim udarima, sa mučninom, povraćanjem, prolivima. Jednostavno, deci koje nije prijatno kada su ove velike temperature i kada su ove velike vrućine. I šta se dešava? Evo, mogli smo da vidimo svi. Roditelji izvedu dete u sred dana kad su najviše temperature, najveća vrućina, najjače sunce. Prvo, ne obuku ih adekvatno. Tako je. Drugo, još misleći da ih štite od sunca, prekriju ih pelenom. Je li to sve pogrešno? Da ne bude da mi samo grdimo roditelje. Zaista ima i onih savjesnih roditelja koji vode računa. Ima, naravno, mi pričamo o ovima koji to nisu. Ali smo svedoci da viđamo i u parkićima, i u kafićima, i na ulici decu koje su neadekvatno obučena i koje su otkrivene. Ja sam, recimo, viđala decu koje imaju otkrivenu glavicu na ovako visokim temperaturama, a mi apelujemo, ovo je zaista negde apel i poziv roditeljima da štite decu jer deca su preosetljiva. Prvo, dečija koža nije iste strukture sastava kao naša, što znači da se teže brani od sunca, lakše pregori i deca pre svega brže gube tečnost, jako brzo dehidriraju. Ja uvijek se šalim, kažem, termostat nam nije svima isti. Zaista, taj naš odgovor na visoke temperature kod dece je dosta sporiji i slabiji dok ne dođu do nekog uzrasta. Tako da su oni, imali smo decu koje su, zaista pozivaju roditelja, dece koje su kolabirala, kojima nije dobro. Druga stvar, deca, nekako dnevni ritam je promenjen zbog velikih vrućina. Deca lošije spavaju, samim ti su nervoznije preko dana. Lošije jedu, odnosno slabije jedu i sve to nekako doprinosi da je opšte stanje deteta, uopšte i porodice izmenjeno zbog velikih vrućina. Onda roditelji pomisle u redu, ako dete je nervozno u kući, ajde da izađemo napolje, ne gledajući doba dana i ne gledajući to šta dete tu prije ili ne. S druge strane, za jako kratak vremenski period dete može da izgubi veliku količinu tečnosti, da dobije sunčanicu i toplotni udar i da mu bude jako vruće. Recimo, nama je potrebno možda nekoliko sati. Deci se to može desiti za manje od sat vremena. A kako da prepoznamo sunčanicu kod bebe? Nekako više bih voljela da kažem šta da uradimo da ne dođe do toga. Dobro, ali evo, evidentno je da će doći. Ako izlaze po najvećoj vrućini, u sred dana, rade sve to o čemu ste sad i govorili. Ajde prvo da kažemo kako da je prepoznamo, onda ćemo reći i kako bi trebalo ponašati. Deca su blago dezorijentisana. Znači, govorimo o deci svih uzrasta, bez obzira da li mogu da komuniciraju ili ne. Roditelji kada posmatraju decu, deca su kao da su odsutna. Dobijaju najčešće povišenu temperaturu, vrtoglavicu, malaksali su jako. Opšte stanje deteta nije dobro, bez obzira da li ima visoke temperature, proliva, povraćanja, ali deca se loše se osjećaju, to je ono što roditelji kažu, malaksali su. Oni brzo dehidriraju i u mišićima i u kostima nema snage. Dobro, ajde sad da kažemo koliko je uopšte dozvoljeno i kada je dozvoljeno izvesti dete napolje, evo, da se baziramo na ovih poslednjih 15 dana kada su bile tropske temperature. Da li ih uopšte izvoditi? Kako se ponašati? Moramo da uzmemo u obzir da pojedini roditelji nemaju klimu.
I onda, sad tu nam je dilema, da li ostati u tom zatvorenom prostoru ili izvesti decu napolje. Ali pojedini roditelji imaju i dilemu da li uopšte paliti klimu kad je dete u prostoriji. Obavezno. Ovako visoke temperature, bez obzira na uzrast deteta, da li je novorođeno dete ili dete, kažemo, mlađe od godinu dana, klima je obavezna. Jer kako nikome nije prijatno na ovako visokim temperaturama. Također i mame, žene koje su tek postale majke, i one su u opasnosti da mogu da dehidriraju i da im bude loše od ovako visokih temperatura. Samo voditi računa, naravno, o visini temperature na kojoj je klima podešena. Kada je izvođenje napolje u pitanju, to su rani jutarnji časovi i uveče kad zađe sunce, znači negde tek posle 19 časova. Jeste vruće, jeste vruć vazduh, ali nema direktnog udara sunca i nisu deca direktno izložena suncu, tako da tad mogu da izađu napolje. Ukoliko neki roditelji izvode decu preko dana, samo je bitno da budu debeloj hladovini. Sad imamo roditelje koji vode decu na bazene, to decu manje od godinu dana, na kupalište, ja kažem bazene, na kupališta. Suncobrani nisu dovoljni. Dešavalo se da deca zaista dobiju toplotni udar ispod suncobrana. Ja verujem da su ta deca bila ceo dan ispod suncobrana kada roditelji to nama kažu, ali suncobran nije dovoljno. Znači, debela hladovina i ne kupati dete u najtoplijem delu dana, a svedoci smo najtopliji deo dana je od 10, pola 11, pa sve do 18 časova uveče. Dakle, ceo dan? Ceo dan. A kako da zaštitimo onda najmlađe? Da ne dođe do sunčanice, da ne dođe do pregrevanja, osim toga što ih savjetujemo da ne izlaze napolje? Adekvatna ishrana, adekvatan unos tečnosti. Šta je adekvatna ishrana u ovim danima? To je blaga ishrana, to su češći, a manji obroci. Dajte mi konkretno, voće, povrće, šta? Voće, povrće, supice, da ne budu pretople, ali one su jako dobre. I to zavisi pre svega od uzrasta deteta. Nama su deca mlađe od godinu dana, odnosno do 6. meseca, koje su na maminom mleku trenutno u idealnoj poziciji. Zato što mamino mleko se prilagođava, mamin organizam stvara više tečnosti u tom kada su oko jako velike vrućine i onda dete nam je na idealnom obroku. Kada su deca na mlečnim formulama u pitanju, bitno je da roditelji pored mlečne formule daju deci i vodu. Kod dece starije od 6 meseci, to su voće, povrće, mesa koje su blaga, nisu teška za varenje, nikako neke jake zapreške, jake začini, nešto što se teško vari. I puno tečnosti. Kada kažem tečnosti, pre svega mislim na vodu, ali su to podrazumeva i osvežavajuće napitke, kao što su blagi sokići, kao što su limunade i sve ono što može da osveži dečiji organizam. Kada dete i odrasla osoba dehidrira, ona gubi tečnost, gubi elektrolite, gubi kalijum, kako to nadomestiti? Kada roditelji, kada su u kući, stalna kućna apoteka podrazumeva da roditelji imaju probiotske preparate, da roditelji imaju elektrolite koje mogu da nadoknade tečnost, a pogotovo kada kreću negde sa decom na put, to je u torbi, do vas nosite sa sobom. Bitno je napomenuti da dete ne sme da unese veliku količinu tečnosti odjednom, ako se desi da dete dehidrira, već je potrebno da unosi manje gutlje, onako mi kažemo na 5 minuta po kašičica, odnosno po gutelj, da ne bi organizam opet doživeo šok sa druge strane. Nikako ne uvoditi dete u aklimatizovanu, jako aklimatizovanu prostoriju gde je mnogo niska temperatura i to može da bude problem za dečiji organizam, već da bude umereno rasklađena prostorija, umivati dete, pustiti dete da se odmori u stalno nuđenje hrane i vode. Dovoljno je, kažem, jedan zalog i nečega dete da unese, ne očekivati sad da pojede veliku količinu hrane i stalni unos tečnosti. Ali bitnije je, koliko sam vas razumeo, da bude stalno hidrirano. To što će manje pojesti, to sad je manje... Bitno je da pojede nešto. Da. Nije bitna količina. Nekoliko puta ste pomenuli tu dečiju kožu koja je osetljiva, koja ne može da se adaptira tako brzo na ove vremenske uslove. I sad, ukoliko dođe do crvenila, šta da radimo? Da se potrudim pre svega da ne dođe. Mi smo negde na početku proleća apelovali da se deca ne izlažu suncu i zaista bebe do 6 meseci ne mogu da stvore, nemaju taj odbrambeni mehanizam u svojoj koži gde mogu da stvore zaštitni sloj od sunca, kao što mogu neka starija deca i mi koji smo iole otporniji. Onda smo apelovali da se nose recimo dugi rukavi, sad apelujemo ne vodite napolje, ali kada se dete starije od 6 meseci izvodi napolje, obavezan je šeširić, ali ne bilo koji šeširić, nego šeširić sa širokim obodom gde je obod minimum 5 cm. Zatim da ramena, odnosno taj deo ruke i
mrudi ne budu izloženi direktnom suncu, čak voditi računa i o nogicama. To podrazumeva da dete budu pelene za jednokratnu upotrebu, recimo sa samo običnom pelenom pamučnom uvijeno preko. Da, treba li vlažiti tu pelenu? Pa sve zavisi gde su roditelji. Ako će s tom vlažnom pelenom ući u neku klimu, klimatizovan prostor, onda to nije dobro. Ali ako su napolju, svakako može. Šta je sa tuširanjem? Koliko ih puta treba tuširati? Da li može često tuširanje da im naškodi u ovim danima? Često i dobro je. Čak tek novorođene bebe, pošto se ne mogu rashladiti na drugačiji način, savjetujemo da roditelji tuširaju mlakom vodom. Znači, ne treba tuširati decu hladnom vodom. Normalna temperatura vode, više puta u toku dana, bez sapuna šampona, osvežiti i umiti. Čista voda. Čista voda, sa pregibe pogotovo, da se osveže i slobodno glavicu kvasiti. Šta ukoliko se desi? Znate da svi smo bili deca, deca su nestašna, živa, ne možete baš da ih obuzdate u svakom trenutku. Sad pričamo o ovoj deci koja točkaraju, da, starijoj. I ukoliko se desi da izgore tako da dobiju pekotine, plikove? Obavezno kod lekara. Znači, najbližu zdravstvenu ustanovu, tu ne časiti časa i koristiti neke alternativne preparate koji mogu da pomognu, ali nisu namenjeni deci. Također, apelujemo na roditelje da deca ne reaguju isto na sve te preparate koje mi koristimo za nas, tako da je u slučaju crvenila kože, čak ne mora da se pojave plikovi, dovoljno da bude blago crvena koža, obavezno su roditelji da odvedu dete u najbližu zdravstvenu ustanovu. Da. Ne možemo sada da ne pomenemo, nažalost, taj tragični slučaj koji se desio 8. juna, koji nas je sve potresao, to je slučaj dečaka iz Knina, kada ga je otac zaboravio u automobilu i obdukcijom je utvrđeno da je dete preminulo od toplotnog udara jer je provelo 7 sati u kolima, bili su zatvoreni prozori i nastupila je hipertermija. I to je najdrastičniji primjer koliko su okolnosti kada nas svakodnevno upozoravaju na crveni meteo alarm, na opasnosti koje nam prete od spoljne temperature, da su opasne i da decu ni na minut ne treba ostavljati u kolima. Leto je, ljudi idu na odmore. Šta im tada savjetovati? Kada da kreću, šta da urade u kolima? Kako obezbediti taj prostor za mališane u kolima? Putovanje sa roditeljima je pre svega jedan veliki izazov za roditelje, pogotovo ako su deca mlađa i od godinu dana i od 2-3 godine, pogotovo po ovakvim temperaturama i ovakvim izuzetnim prilikama vremenskim. Također, moram samo da napomenem da deca loše reaguju kad su velike temperaturne razlike. E, koliko? Dobro ste pomenuli to. Dete kad izađe recimo iz kuće ili iz stana, retko kad izađe direktno napolje. Obično je to neki hodnik koji je malo topliji, pa se prilagođava spoljašnjim temperaturama, a iz škole to direktno. I onda tu deci zna da bude loše i da se loše osjećaju. Kola su nam negde najrizičnija, ali razlika po ovako visokim temperaturama je negde optimalno 7 stepeni. Sad sve zavisi od toga koliko ima svetlosti u toj prostori i koliko je toplo, hladno. Znači da roditelji negde prema sebi kontrolišu, odnosno podešavaju temperaturu klime. Što se kola tiče, to je malo nezgodnije. Bilo gde da se kreće, svedoci smo da kada otvorite vrata od automobila, unutra je preko 50, ako ne i preko 50 stepeni. Udari vas onaj talas čim otvorite. I nekako ne možete da izluftirate vi kada otvorite, jer je svuda toplo. Savjetujemo da roditelji pre nego, i to par sati pre nego što će krenuti sa detetom, bilo gde, ne mora to da bude put daleki, znači čak put i po gradu, vožnje po gradu, zahteva da dete uvedete u klimatizovano, odnosno rashlađeno auto. Pre svega da parkiraju auto negde u hladu, da mogu lakše da ga rashlade. Onda da jedan roditelj rashladi auto, dođe 20 minuta, ako ne i pola sata ranije, da rashladi auto, ali uvek mora biti vazduha negde spoljašnjeg da ulazi, upravo zato da dete ne bi doživelo neprijatnost, odnosno šok kada izađe napolje. Dobro, i upravo te promene temperature mogu da izazovu i dijareju. I kako se ponašati u takvoj situaciji? I tu se bojimo da je dehidratacija, velikog gubitka tečnosti putem retkih stolica, prolivastih stolica.
tada se obavezno daje neki probiotski preparat detetu, nadoknađuje se tečnost lagano, kao što smo rekli, gutalj po gutalj na svakih 5 minuta, i ishrana, promjena ishrane obavezno. Tu onda nema sladoleda, nema sokića, nema svežeg voća, već se ishrana bazira na krompiru, pirinču, i opet ne govorimo o količini, već govorimo o, znači, samo je bitno da dete nešto pojede u manjim količinama. Šta je s majčinim mlekom? Da li se uopšte preporučuje dojenje na plaži? Apsolutno. I da li majčino mleko može biti pregrejano? Ne može. Mama, najbolji frižider, mi se tako šalimo sa mamama. Zaista, mamino mleko je uvek idealne temperature i uvek idealnog sastava. Majčino mleko, što je nevjerojatno priroda to tako napravila, da se mamino mleko, recimo po ovako visokim temperaturama, organizam stvara mleko sa većim procentom vode, jer prepoznaje da je vruće i onda beba će dobiti veću količinu vode. Naravno, uz tu vodu dobit će u mleku i sve potrebne hranjive sastojke. Ali i da rashladi dete i da hidrira dete. Tako da je mamino mleko najbolja, idealna hrana u ovo doba godine. Recimo, čak deca od 6 meseci, pa starije od 6 meseci, koje su dojene, uvek pita mamino, dojite? Oni kažu da, e sad možete samo da dojite dete u toku dana, jer u mleku ima svega što je potrebno da se beba oporavi, odnosno da je brže bude bolje i da dovedemo bebu u neko normalno stanje. Koliko posla imate ovih dana? Koliko poziva primate? Mnogo. Mnogo. Broj poziva varira, to je negde oko 400, čak smo imali oko 450 poziva za 24 sata. Mi smo navikli da leto bude, ja sam zvala lagano leto, zato što to ne bude, bude puno poziva, ali nisu to veliki problemi kao što su u toku zime, u toku jeseni kada vladaju te infekcije. Ali ovo leto je nekako specifično upravo zbog onih temperatura. Drugo, svedoci smo da je jedan težak period odrastanja dece iza nas, protekle godine i po dana vezano za koronu. Deca su mnogo vremena provodila u kući. Onda su se roditelji radovali lepo vreme. Evo sad ćemo mi napolje. Evo onda se desilo da nam temperature... A onda napolju Sahara. Tako, budu visoke. I onda tu imamo, ne mogu da kažem nervozne, ali prosto mame kojima je teško. I zaista im je teško, pogotovo u malim stanovima sa jednim, dvoje dece mlađeg uzrasta. Nije to jednostavno po ovoj temperaturi. Mi zaista se trudimo da razumemo roditelje, da im olakšamo, da ih usmerimo, da pažnju njihovu preusmerimo na neku drugu stranu, na igru, na uživanje. Kažem, u svim vremenskim uslovima se može uživati na adekvatan način. Treba se prilagoditi. Tako. Hvala vam što ste bili gošće ovog jutra. Hvala vam.